Zdravo svima, zdravo, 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 zdravo. It is me, Tingle T, and get ready to tingle to the T, to tingle to the T, to tingle to the T. Zdravo, zdravo svima, zdravo svima. Danas, ako možda primetite, malo je drugačiji ugao, jer sam kupila ring light, pa ga isprobavam. Pa ga isprobavam, isprobavam, isprobavam. Uzela sam ga kod Kineza i tako je zabavan. Evo ima taj mali daljinski tu. Za nekoliko tugmića. I pazite ovo, pazite ovo. Ne vidi se, sad je to dugine boje bukvalno. Sad su drugačije, pa drugačije. Sad mijenja boje. Sad su opet dugine boje, mada ne vidi se iz nekog razloga. Evo sad se vidi možda, ako imate epilepsiju, malo ovaj. Samo preskočite par minuta. I sada se menja polako. I sada je crveno svetlo. Zatim zeleno. Zatim plavo, tamno plavo. Pa žuto. Pa svetlo plavo. Pa roze, onako mogu da mijenjam. Kako mi je raspoloženje, kako mi je raspoloženje. I onda sad nešto se mijenjaju boje. Onda ovo imamo. Zašto je ovo? Znači zašto je ovo? Ipak ja idem na ovaj mod i onda skroz ga pojačam. I eto, sad se igramo sa ovim ring lightom. Sa ovim ring lightom, ring lightom, ring lightom. Inače, danas imam koji deo, četvrti možda čak. Da li drugi ili treći? Zadnji bio. Ne znam da li treći će četvrti deo. Moje kolekcije, kolekcije, kolekcije parfema i pošto koliko ja znam, prošli deo sam snimala na engleskom, ovaj ću na srpskom, na srpskom, na srpskom, na srpskom, na srpskom. Na srpskom ima neke nove parfeme, pa sam odlučila da vam pokažem, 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 pokažem. Oh, izvinjavam se, piercing, mi se pomerio. Imam piercing u nosu, ako ne sad. Dobro, dakle, moja komšinica iz Švajcarske mi je donela nekoliko parfema i onda sam ja još uzela nekoliko, pa hajde da, hajde da počnemo. Evo, imam dva prazna, ostali su puni, tako da hajde da pređemo preko ova dva prazna. Prvi koji imam i ne mogu da poverim da mi dala ovu bočicu. Dala mi bočicu, ima malo još parfema unutra, vidite, ima još malo parfema. I ovo je Miss Dior Blooming Bouquet, Dior Parfum. Ima ovu divnu teksturu na dnu, kao houndstooth, a se to zove. Mislim da ovo možda se skine ili ne. Možda i ne. Nema veze. Miriše jako. Neko sveže i elegantno. Ne znam baš.
baš onako ima tu neku svežinu i nije prejak, nije noćna varijanta definitivno za svaki dan je ovaj parfem. I baš to onako ima tu nešto elegantno, baš onako u sebi, ne znam, i nekako mi miriše na ordinaciju zubarsku, ne znam, na elegantnu zubarsku ordinaciju. Tako nekako mi miriše. Samo da ja skontam ovaj ring light, pa se onda pomeram ovamo, ovaj od prozora, tako da nam sad će se manje čuti auta. Znam da ste rekli da vas nije briga kad se čuju auta i da prestanem da brinem o tome, ali ne mogu, šta ću, takav sam.
Ova su u obliku štikle, ova crna štikla ima crveni đon i ova crvena ima crni đon. Mekani od pliša je napravljen i ovo je Style Hill Milano. Da, Style Hill Milano. Eto, to je. Ovo je Style Hill, a ova je Milano, a ova je London. Milano i London. I bukano imam par štiklica. Pogledajte kako je to slatko. Ajde, prvo ćemo ovaj crveni. Prvo ćemo pokažem ovaj crveni. Znači, to je jedna predivna, jedna štiklica. I parfem je ovde, a ovo je džep. I kao uvek, ovaj deo je, ups. Ovaj deo je stakleni, a ovaj gore je plastični. Ne sam da je štikla bazična, nego ima i ovu flekicu, pogledajte. Šivač, onako blag je, a jak, znači nećete da te boli glava od njega. Baš ima taj začin opet, ali veoma je ženski i mislim da je više noćna varijanta prvema. Baš je ima, onako topao miris, znate nekako kada pomirišete parfem i kao da je neku toplinu izazove, tako miriše. Baš je lep, baš je lep, jako mi se sviđa. Nisam ga još nosila, ali jako je lep. I onda... ovo je gospodin. I onda gospodin London. Ovo sam nosila, prisnula sam ga dva puta i meni je predivno mirisao, ali moja mama je počela se kuši kad mi pomirisala, rekao, jao, koliko si napremisala. Rekao, pa samo sam dva puta, onako ps, ps. Ono je kao sveć put samo jednom, kao to je jako, ali meni nije bio jak, nije bio jak, ne znam zašto. I ovaj miriše... Ne može da se pomiriše odavde, sad ću da... ima nekakav voćni miris, podsjeća me na nekako na nar, na citrus. Da, baš onako na citrus, na nar, ima svežinu nekakvu, ima onako predivan je miris. Predivan je miris, definitivno malo slađi od ovog ovamo. Baš je onako voćan, onako sam da se izdiže malo. Sad sam se udisala sam jako puno. I ovaj također, ovaj gori da je plastični, a ovaj to nije stakleni. I to baš predivno stoji na polici ovako. Jako, jako lepar, ne?
koja je skoro ovo potrošila, ne znam možda vidite, ima sjaj unutra. Dakle, ima baš onako srebrnkasti sjaj, vidite? Vidite? I ostalo je još malo. Ovo je brand Woman's Secret. Znate oni što padaju brushaltere za 5000? Da. Ovo je Lady Tenderness. Lady Tenderness. Ima predivnu mašnicu. Miriše ono kad odete u kafić, pa ono, ne znam ja, miriše, znači baš na slatko, na sve živo, nešto na kafu nekako, nekako miriše. Baš je jak, veoma je jak i ako ne volite slatko jako, znači ne bi vam preporučila ovaj. Sprejeve i meni se sviđa kako skretaju, pa sam odlučila da uzmem A2, da vidim samo ono, eto, uzela sam ovaj, vidite kako je lijep, fokusiraj se, eto vidite kako je lijep, ovo je nekakav pink and sweet, pink pineapple sunrise, fine fragrance mist, i ovo je kao da neki sprej, mirisni sprej, u prevodu roze, ananas, izlazak sunca, da, i to je sprej, je onako roze je, baš je sladak i mali i prelep i ja nisam fan ananasa, i on miriše na ananas.
Miriše na cvetni miris, ali ananas onako. To baš miriše na ananas. Da. Da, definitivno miriše na ananas, na neko bombonu, ananasa, nešto tako. Ja nisam fan ananasa, ali ovo jako lepo miriše. Da, baš kao ananas. To baš me nešto usrećilo sad ovo. Neko baš zanimljivo miriše na ananas. Se sviđa ovaj dizajn sa lišćem i sa roze ananasima svugde i ovaj logo je predivan, zaista je predivan, ja ne vem čić, da mi je samo da se fokusira.
Nikakav u stvari miris. Ne nekakav, nego nikakav. Mirisalo je u prodavnici jedan zon. Nekako čokoladni mirisima, ne znam ja. Onako slatkasto, ali sasvim okej. Okay. Slatkast čokoladni miris nekakav. Nije baš jak. Ova je definitivno baš dobar miris. Ovo nije nešto jako, ali sam pokrnuzila sam zbog ovog sjaja. Ali jako lijepo izgleda. Jako lijepo izgleda. I eto, to bi bilo to što se tiče parfema za ovaj video. Nadam se da vam se video svideo. Ako jeste, lajkujte ovaj video. Besplatno se preplatite na moj kanal. Ostavite neki komentar dole. Jako, jako mi puno znači. Jako puno mi znači. I nadam se da ćemo se vidjeti i u mom sljedećem videu. I u mom sljedećem videu. Ćao, ćao svima.